Zvali ste me, prinče Rastko. Da, zvao sam vas da vam blagodarim za riječi, znanje i ljubav koju ste me vasipali. Vi se to od mene opraštate, prinče Rastko. Zašto bi se opraštao? Vratit ću se ja. Želila sam samo da vam blagodarim. Ne, ne blagodarite meni, već Gospodu koji vam je dar za to dao rođenje. Svevišnjim ću ja blagodariti ceo život, a vas sam htjela samo još jednom da vidim. Sve mi se čini da ovo ipak oproštaj zauvek. S Bogom, prinče, putujte s anđelima.